Bog postoji od uvek, koji stvara materiju. I zato Bože ime Jahve i znači večno. A da li je Buda, recimo, imao demonske vizije? Kako? Kako da ne, on bio razvaljen. Pa njega su zvali prosvetljeni. On je bio prosvetljen. Pa pitaj ti ovde da dovedeš nekoga. Ne mora da mu se vidi lik. Ali ima tu neki ovde što su dolazili kod tebe, neki problematični likovi. Bio je jedan koji je tvrdio da treba da se ubaci LSD u vodovod. Da dovedeš tog tipa, čim on to kaže, verovatno da on koristi teh. Da dovedeš nekog tipa koji koristio halucinogene droge. Bilo je takvih. Ja ne znam, jel pričam svoje iskustva? Pa bio je jedan čovjek koji je bio u Južnoj Americi, koristio ayahuasku. Ali pričao on iskustva koje je imao? Pa pričao ono, pipao stvari, dodirivao svetovi. Ali pričao da je vidio vizije, ono, sirene, ovo. Sve to što je on vidio koristeći halucinogenu drogu, to ti je LSD. On nije LSD, on je konkretno ayahuasku. Pa nema veze sad da li koristio, ali halucinogena droga. Da. To isto, znači ista takva iskustva, imaju ljudi koji upražnjavaju budizam ili neke druge slične.